Malaga se na 5 ujutru. Pozicija je isto. Ovo se mene iza vidi, iza mene vidi je istočno zelo. Suprotnom stranom je Afrika. Znači ovo što se dole vidi je južna strana. I sam put za Gibraltar je za sjever Afrike. Ovdje imam jedan specijalitet, jako li odzove se. Tu se daleće. Naravno, nam da nema većeg uživanja nego ovih 7 ujutru u oba dva. Uz ovaj ambijent, znači uz ovo more. Ovaj kolorit neba. Naravno, ne mi ovako. To ide ovako se dobro. Znači, to je to. Ne uživaš u ovom pogledu. Znači, to je to.